Dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu pres konferenciju posvećenu rezultatima dve godine vlade aktualne Republike Srbije. Ovo smo zamislili da na početku kažem ja nekoliko reči prevashodno o ekonomiji, a onda da ostali lideri organizacija koji su članice Saveza iz pojedinih oblasti takođe iznesu stavove Saveza za Srbiju. Naravno, ostaće još dosta oblasti nepokriveno, zato što je vlada jedan veliki organ sa puno ministarstva, puno tema, ali bi smatrali smo da bi to trebalo onda i previše, nema smisla, i opredelili smo se samo za ovih nekoliko stvari koje smatramo najvažnijima i koje ćemo danas izneti. Ova vlada je kao i sve vlade od 2012. godine vlada Aleksandra Vučića. I kao i sve prethodne vlade, i ova vlada je neuspešna. U ove dve godine ubijen je Oliver Ivanović, pokušano ubistvo Borka Stefanovića, prebijeni su na desetine političkih neistomišljenika. I za ova nedela do sada niko nije osuđen. Srbija je izgubila status slobodne zemlje u ove dve godine. Po oceni raznih međunarodnih organizacija, mediji su u Srbiji pretvoreni u oruđe za širenje mržnje i uništavanje svih političkih neistomišljenika. Od najavljene borbe protiv korupcije, koje se zaklinjali predstavnici Srpske napredne stranke kada su dolazili na vlast, nije ostalo ništa. Kad pogledate izveštaje državnih revizora, ocene Evropske komisije, mislim da možemo sa punom odgovornošću reći da je Srbija trenutno jedna od najkorumpiranijih zemalja u Evropi. Rasprodaju se prirodna bogatstva zemlje, zemljište, rude, vode, zatvorena je strateški važna Azotara u Pančevu, daju se srpski aerodromi u ruke stranaca. Daću vam samo jedan podatak koji možda niste primetili, a to je da je francuska vlada odlučila da proda državni deo u parijskim aerodromima, da su sve stranke opozicije ujedinile oko toga i traže referendum da se to spreči. Znači, u Francuskoj nije prihvatljivo za većinu, očigledno, da francuska privatna firma vodi aerodrome, ali je za Srbiju i za nas prihvatljivo da isto takva firma vodi naš beogradski aerodrom. Uzete su milijarde evra kredita, pre svega od kineskih banaka, bez tendera dati poslovi kineskim kompanijama, ali i američkim i ruskim na izgradnje infrastrukture. Priprema se potpisivanje ugovora za beogradski metro, koji treba bude građen po ceni duplo veće od onoga od pre 7 godina. Takođe se očekuje da taj posao vrednosti preko 4 milijarde dobije jedna kineska kompanija, takođe bez tendera. U sve ovo što sam nabrojao, dug s države Srbije samo u prvih 5 meseci ove godine je porastao za 760 miliona evra. Industrijska proizvodnja u Srbiji pada već 7 meseci, spoljno-trgovinski deficit u 2018. je porastao za 30 godina, a za prvu polovinu ove godine još 19. I ove godine će biti na istorijskoj, se kaže, lestvici visini u poslednjih 15-ak godina. Po rastu bruto domaćeg proizvoda u prvom kvartalu se nalazimo na poslednjem mestu od 11 zemalja centralne i istočne Evrope. To je ekonomska slika Srbije danas. Od svega što sam naveo i što će reći lideri drugih organizacija u Savezu, osim, naravno, ubistva Olivera Ivanovića, postoji još jedna gora stvar koja se desila za mandata ove vlade. I bit ću vrlo pažljiv, čitat ću te broje. Prvi put u istoriji moderne Srbije, po podacima Republičkog zavoda za statistiku, u Srbiji živi manje od 7 miliona. 2012. nas je bilo 7.236.519 građana. Na kraju 2018. 6.982.604. Ponovit ću još jednom. Prvi put u istoriji Srbije broj stanovnika u Srbiji je manji od 7 miliona. U odnosu na 2012. broj novorođene dece se smanjio za 5%.
u poslednjih više od 100 godina, prvi put u prošloj godini, u godini mandata vlade gospođe Brnabić, se u Srbiji rodilo manje od 64.000 dece. Broj ljudi koji napušta Srbiju svake godine se približava brojci od 100.000. Kad pogledate ove podatke, onda shvatite da ako se nastavi ovakav trend i ako se nastavi ovakva vlast koja radi na ovaj način, za 25 godina će nas u Srbiji biti manje od 3 miliona. Mi se, dame i gospodo, kao država i kao narod gasimo uz ovu vlast. I to je najstrašnija stvar i najporazniji rezultat vladavine Aleksandra Vučića i svih njegovih vlada. Hvala. Imam ja pitanje. Saslušali smo vaše stavove o radu vlade. Da li nam onda vi možete reći šta ste vi uradili u prethodne dve godine? Šta biste izdvojili? Da li su to možda loši rezultati na lokalnim izborima? Da li je to možda to što Demokratska stranka izbacuje svoje članove iz stranke samo zato što učestvuju u radu Skupštine opštine Ruma, što je valjda njihov posao? Da li biste možda izdvojili fizičke napade na novinar ispred Pinka, vređanje novinara, to što je sve manji broj ljudi na protestima u okviru jedan od 5 miliona, da, ili što sve veći broj afera imamo i u vašem slučaju, a koje su i dalje ostale razotkrivene, na koje odgovor nismo dobili. Šta biste izdvojili? Kao što znate, na pitanja ljudi koji nisu novinari, koji nisu mediji, lideri Saveza za Srbiju, vreme dok i ja predsedavam, inače ne odgovaramo. Hvala što ste došli, čuli ste šta su im da kažem, ako želite možete nešto toga da prenesete, ali na ovako pitanje zaista ne odgovaram. A šta vam smeta u ovom pitanju konkretno? Pitao sam vas samo što... Ja vam predlažem da pažljivo poslušate kako ste pitanje postavili, koliko ste neistina laži njemu izneli, kao što svaki dan nisam si te laži neistine na vaše televiziji, od izmišljenih afera koje vi pravite, preko svih ostalih stvari koje ste ovdje danas izneli, koje svaki dan iznosite, šireći mržnju među građanima Srbije, agresijom, vi ste ljudi sa... Samo nemojte me prekidati, molim vas. Ja sam vas saslušao, skoro 2 minuta je trajalo vaše pitanje. Znači, vi ste televizija koju širite mržnju među građanima, koji postičete ljude da mrze jedni druge, koji vređate. Ja sam upravo juče suđenje po krivičnoj prijavi protiv vlasnika vaše televizije, koji u pismu, koji je pročitao više desetina puta, napisao da sam ja bedna kriminalčina, da sam društveni talog, da sam kriminalac, da sam reketaš i tako dalje. Ako vi mislite da je to medij na kome vi radite, to je vaše pravo. Naše pravo je, i ako iznate još jednu neistinu, RTS je gledaniji od vas. Izvolite, ako postoji... Evo, odmah ste iznali, samo da vam kažem. Ja se samo neću uvjeti dijalog, ali evo to je... Poštovani gospodine, evo vi ste i sad izli neistinu, ja sam to dokazao. Vi ste došli, rekli ste, samo nemojte me prekidati, molim vas, ja to apsolutno ne dozvoljavam nikome. Da li ste vi rekli da ste najgledanija televizija u Srbiji? Najgledanija komercijalna. Ne, ne. Da li ste vi rekli da ste najgledanija televizija, pa sam vas ja ispravio da govorite neistinu, pa ste vi to priznali. I sve ostalo što govorite neistinu. Da li neko od pravih novinara ima neko pitanje? Nemojte da vraćate ponovo. Znači, to je vaša politika i u budućnosti. Zvojite. Zvojite. Čuli ovo vaše izlaganje od svih vas. A možete da nam kažete neke konkretne planove koje vi kao Savez za Srbiju... Pa evo čuli smo da vređaju novinare. Mislim da je to konkretno. Molim se, ja vas... Dajte, molim vas, poštujte vaše kolege ako ne poštujete nas. Pa vi pokazujete... Poštujte naše kolege, izvolite. Ako možemo da čujemo koji su neki vaši jasni planovi, bez obzira na to što je sada ide leto u ovom narednom periodu kada su pitanje delovanja Saveza za Srbiju? Savez za Srbiju će nastaviti da radi se ono što je radio prethodnih 8 meseci ili 9 koliko je formiran i u vreme tih 9 meseci postao najozbiljnija opozicijna organizacija. Nastavit ćemo da radimo sve ono što smo potpisali kroz sporazum sa narodom, sa još nekim političkim činiocima u ovoj zemlji, poštujući obećanje koje je dato građanima Srbije, da ćemo se zalagati da dobijemo jednu novu vlast koja će biti drugačija, da na ovakvim izborima, pod ovakvim uslovima sigurno nećemo učestvovati. 200.000 ljudi je to potpisalo, to je nešto što sve nas obavezuje i čega mi svi zajedno stojimo. Trudit ćemo se, kao i do sada, mirnim sredstvima da ukažemo na to što nije dobro, izbjegavat ćemo konflikte, trudit ćemo se da tu mržnju, tu agresiju koja u ovom društvu postoji, koja dolazi od vlasti, mi ni na koji način dalje ne raspirujemo.
toku leta će imati dalje niz tribina, akcije u kome će lideri Saveza Srbije, ljudi po lokalu razgovarati s građanima i nastaviti sve ono kao što smo radili do sada, iznoseći kritike na račun vlasti, iznoseći rešenja kako stvari treba drugačije da budu. Znate, vama će delovati smešno posle svega ovo što sam ja rekao. Mi smo juče imali jednu pres konferenciju u Beogradu, koja gradska vlast za 214 miliona dinara pravi pasarelu preko ulice. Projekat koji je nekad predlagao gospodin Bajić u vreme dok je bila pruga. Jer može neko da javi Goranu Vesiću da tamo više nema pruga, da zbog Beograda vodi pruga sklonjena i da nema potrebe se pravi pasarela jer nema preko čega da ide ljudi. Možete ovako peške da prođete sad, dođete do ulici i pređete. 2 miliona evra. 500 miliona evra nacionalni stadion. 15 miliona evra gondola. Kraljevo, aerodrom se otvara, odlično. 37 ljudi se zaposlije, kažu prvi let u oktobru, šta će raditi u oktobru? Na svakom koraku ove zemlje se to dešava, Savez za Srbiju će nastaviti bezbrojnu cenu koju svi mi plaćamo da o svemu tome govori i da građane obaveštava koliko to mogu. Izvolite. Šta mislite, zašto narod ne vidi sve ove loše karakteristike ove vlade već uporno glasa za Srpsku naprednu stranku i da li vi možda u tome ili bilo ko od ljudi koji stoji iza vas vidi u tome svoju odgovornost? Svako od nas ima naravno odgovornost, kogod se bavi politikom, i to nije sporno, niko od nas ne polazi od toga da je savršen i da sve što radimo je najbolje. Zato smo izašli sa tom platformom, smo spremni da čujemo ostale, a da s podsjetim samo zalažemo se u okviru naših 30 tačaka za vladu stručnjaka koja će voditi zemlju godinu dana i smanjiti sve to. Ali je suština da više od pola Srbije, mi sa njima nemamo nikakvu komunikaciju, gospođice. Mi nemamo način da do njih dođe. Vi ne možete na televiziji Pink da čujete ni jednu od ovih stvari koje smo mi danas ovde pričali. Ni o toj jednoj maloj pasareli za velikih 2 miliona evra za koje 40.000 dece u Srbiji mogu dobije besplatne udžbenike. A ne možda čujete ni o svim ovim stvarima što govori gospodin Lutovac i gospodin Jeremić i Veselinović i Obradović. Jeste mogli da čujete za to? Molim vas samo da biste, ako možete, samo malo pristojnost. Znači malo. Da li ste na televiziji, da ste na televiziji Pink mogli da vidite da je otac Nebojša Stefanovića šeto sa 300.000 evra, ušao u hotel i kupio ga? Da li ste na... On je čovjek to ispričao. Da li ste na toj televiziji mogli da čujete ovo o diplomi Nebojše Stefanovića, čućete ovdje u ponedjeljak na posebnoj preskonferenciji? Da li ste na televiziji Pink mogli da čujete podatke iz Zlatibora Lončara koji je iznao gospodin Milić? Da li ste na televiziji Pink mogli da čujete, da li možete da čujete na Pinku, a isto to važi za prvu, isto važi za O2, isto važi za HEP. Da li možete na Pinku da čujete da je u Rumuniji od 2012. od jula meseca plata porasla 350 na 660 evra, a u Srbiji sa 370 na 460. Da li možete da čujete sve te stvari koje postoje? Znate, ja sam vidio razne nepristojne ljude, moram to da vam priznam. Razni ljudi mi je vređeno na ulici. Ali ja nešto nepristojnije od vas još nisam vidio. Vi, svako od nas ima pravo da bira posao gde će raditi i za koju cenu privata nešto da radi. A nemate pravo da upadate nekom u reč. A nemate pravo da upadate u reč. Pokušavate da prekinete. Znači, nemate pravo. Znači, jednostavno, tih pola, 50% građana Srbije, o nama čuje samo ovo što je mladi, nepristojni gospodin ovde ponavlja više puta, uključujući Dragana Vučićevića i sve ostale koji im gostuju. Oni ne mogu da čuju ni jednu od ovih stvari. Nijedno od ideje. Oni ne mogu da čuju da je PKB prodat za 4.000 evra po hektaru, a da vredi 15. Oni ne mogu da čuju da je u Boru trenutno 10 puta veće zagađenje nego što sme da bude. Oni ne mogu da čuju čije zemljište pored aerodroma Beograd, ni ko je umešan u kupovinu Galenika. Oni ne mogu da čuju ni jednu od tih stvari. Ne mogu da čuju da pada industrijska proizvodnja. Oni ne znaju da rade za 30.000 dinara će biti još gore. Oni vide otvorene fabrike, vide otvorene autoputa je posle 3 godine. Oni ne znaju koliko to košta. Oni ne znaju da neko hoće da kupi, da izradi metro po duplo većoj ceni nego što je bio projekat pre 7 godina. Ništa od toga oni ne znaju. Ali oni znaju da je ovaj čovjek koji stoji pored moje desne strane fašista i da maltretira žene. Znaju da čovjek iza mene je čovjek koji se navodno zalaže za ne znam kakve grozne stvari. Jeremić je kriminalac, a Lutovac iz stranke koja to se dešava. Za mene znaju. To čuli su i misle da znaju da sam ukrao 500 miliona, sad sam uradio. To ste sve čuli sa tih televizija.
Zbog toga će se ova zemlja promeniti, mladi gospodine, kad televizija na kojoj danas radite ne bude više imala nacionalnu frekvenciju i svi koji su radili to da šire mržnju, svi vi koji ste doprinali da moju decu u prazadu vređaju drugi prenoseći Vučića, Vučićevića, Mitrovića i ostale smatranje ljotas kriminalac, svi vi ćete to u skladu sa zakonom za to da odgovarate. Hvala. Izvolite, imate još neko pitanje. Ne, ja vam to obećavam. Izvolite.